Višednevni boravak na istočnom kraku koridora 10, potpredsednica vlade i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović počela je obilaskom radova na deonici Bancarevo-Crvena reka, jednoj od najzahtevnijih na ovom putnom pravcu. Razgovarala je i sa izvođačima radova o rešavanju problema koje imaju. To je za Srbiju važan krak, to je krak koji nas spaja sa Bugarskom, ne samo da nas spaja sa Bugarskom, to je dakle najbrža ruta ka Turskoj, samim tim ka Bliskom istoku. Srbija je tranzitna država, dakle svaki dan pre koji završemo koridor za nas mnogo znači. Ono što ja želim da vam kažem, od tog celog istočnog kraka 1% još uvek nije završen. Koridori se maksimalno trude da sa izvođačem i nadzorom urade sve što je moguće. Mi smo tu, kažemo od danas, da pokušamo da ubrzamo pre svega određene izvođače. U tih 1% su radovi u Bancarevu, za koje očekuju da budu završeni do kraja avgusta, a posle toga se očekuje i završetak radova na kosini C6, koju radi podizvođač Integral. Ostalo nam je da samo završimo još levi poluprofil na lotu 2 od Bancareva do Crvene reke. Dužina tog lota je 12,3 km. Očekujemo da ćemo sve radove, osim radove na kosini C6, završiti do kraja avgusta. Ostaje da Integral kao nominovani podizvođač uradi svoj posao na kusini C6 i izgradi galeriju na levom poluprofilu, veoma sličnu onoj koju je već izgradio u Grdeličkoj klisuri. Probleme imaju i oni koji žive u blizini koridora, među njima i meštani naselja Sarlah kod Pirota. Uputili su niz dopisa da je zbog klizišta uništen pristupni put. Da bismo izgradili taj pristupni put, mi moramo da eksproprišemo neko zemljište i da prosečemo, da kažem, taj pristupni put. Ono što apsolutno želim da podvučem je da se nijedna ekspropriacija ne radi u zaludi ili zato što se nekome tako prohtelo, već da postoji adekvatna projektna dokumentacija i zakonski osnov za sprovođenje ekspropriacije. U trenutku kada je vršen javni uvid, trebalo je da dođe i da kaže: ja se ne slažem da mi uzmete vinograd, probajte da projektujete put drugom trasom i da mi eventualno to probamo da uradimo. Sada apsolutno ne postoji nikakva osnovanost da bilo ko prigovara zašto se nešto ekspropriše. Mihajlovićeva iz kampa koridora u Beloj Palanci poručuje: neće biti pušten ni jedan metar autoputa dok nije potpuno bezbedan i dok nismo sve završili da bude bezbedno za saobraćaj. Dodaje da se po razvoju Pirota najviše vidi značaj otvaranja deonica koridora, ističe i značaj postojanja slobodne zone Pirot. Kaže da se u poslednjem kvartalu ove godine očekuje početak radova na elektrifikaciji pruge Niš-Dimitrovgrad.